Vedran Bađun razgovara sa šamanom. Transkript i audio zapis. Živim da bi zaštitija Pačamamu, majku prirodu, poštenje i dobrotu. Posli mog zadnjeg razgovora sa šamanom u Amazoni sve se odvija baš onako kako je reka da će biti i dobro znam šta dolazi. Reka je, citiram, ti si lik koji nosi prirodu u sebi. Stvoritelj ti je da mnoge talente i vještine. Nisi ih želija pokazivati zbog skromnosti, ali moraš ih pokazati. To svitlo će smetati oku i duši onih zlih, ali će pomoći svakom ko ima dobro u srcu. Svi lažni prijatelji više te neće podnositi, okrenit će ti leđa i govoriti protiv tebe. Zaboraviti će sve dobro koje si im uradio, jer će im se činiti da su zapeli u tvojoj sjeni, iako tvoje svitlo sjene uništava. Ne brini, pojaviti će se oni pravi i jako će ti pomagati. Budi šta jesi, bili šamane. Eto, i ovo sam podilija sa vama, iako mi je bilo teško. Ja sam pustolov i želim radit dobro.